Kao što sam rekao na početku emisije, ova sedmica je protekla u znaku obeležavanja Dana grada Šapca sa brojnim kulturnim događajima. Jedan od značajnih događaja bio je na početku nedelje kada je otkrivena maketa konaka Jevrema Obrenovića. Moram da kažem da je umetnička škola, odnosno škola primenjenih umetnosti Šapca dala nemerljiv doprinos u obeležavanju Dana grada, ali svakako da je tu zaslužan, pored kolektiva, jedan čovek kog ću ugostiti danas u emisiji. Vladimir Tović, ime koje vam je sigurno poznato, pre svega zbog onog spomenika Jevremu Obrenoviću koji je postavljen pre nekoliko godina, a sada i po ovoj maketi. Dobar dan i dobrodošli u nedeljno popodne. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Iako niste Šapčanin, ostavili ste za kratko vreme takav trag u našem gradu, ali vas nekako doživljavamo kao svog. Sada, posle svih ovih i kulturnih dešavanja i onih koji su vrlo značajni da ste nam podarili svoja umetnička dela, svoj trud i znanje. Pa ja sam inače rođenjem Šapčanin. Ja sam ovde rođen, ali ne živim ovde, nisam nikad živeo zvanično. A u školi sam evo već koliko, 23 godine u školi primenjenih umetnosti, tako da što kaže, vi samo nemate mesto prebivališta ovde. Samo nemam, da. Što kaže, škola mi je ova druga kuća. Tako je. I provedete tu određene i sate i tokom nedelje budete ovde u školi, tako da onda dobro poznajete mentalitet Šapčana, ali kažem, ostavili ste za ove samo 3-4 godine veliki trag i dali doprinos gradu Šapcu na toj kulturnoj sceni. Pa, dobro, to je pojedinačni neki radovi, ali u stvari škola je ta koja je ovom gradu ostavlja neverovatne u stvari. Bar sam neki dan razmišljao o tome koliko je ova škola zaslužna za... I to samo za 30 godina koliko postoji. Da. Koliko je tu stvari odrađeno. To je fascinantno. I mislim da bi morali kako ja kažem, građani Šapca ili ne znam, ljudi koji odlučuju da, pošto se dešava ovaj problem sa i manjkom dece i različitim interesovanjima i malo su oni nezreli u 8. razredu baš da odluče o svojoj sudbini profesionalnoj. Mislim da dobro treba promisliti o školi primenjene umetnosti i o njenom opstanku u gradu. I da se nešto dodatno uradi, možda, ne osporavam ja i druge škole i vrednost drugih škola i opravdanost i potrebu, ali ova škola za ovaj grad je stvarno značajna. Tako je, iznedrila zaista brojne umetnike koji su se i nakon škole usavršavali pa vratili u svoj grad, ali oplemenila toliko prostora u našem gradu da, zahvaljujući učenicima, profesorima, imamo zaista lepe delove grada gde su oni ostavili svoj pečat. Da. Sad sam se setio neki dan, kada su sađena stabla na plaži, na ovom starom gradu, pa smo onda tamo, još dok su postojali Smer Klesar, pa smo neku tablu ostavili sa klesarskim tim zapisima. A to se već malo i zaboravilo, ali ono to tamo valjda postoji dan danas, ipak je do kamen, ne znam. Ali to je jedna od sitnica, evo sad će koleginica pričati o drugim dešavanjima i doprinosima samo za Dan grada, a koliko je izložbi, koliko je javnih radova od ljudi koji su završili umetničku školu i koliko je tih kulturoloških zapisa ostalo. Koliko je bilo teško izraditi maketu konaka Jevrema Obrenovića? Pa to je baš jedna duga i komplikovana priča, ali nameravam čak i da mi razgovori su bili da pred kraj godine i napravim neku prezentaciju celokupnog tog projekta, da bi ljudi koji se bave time, koje će to interesovati, da bi mogli da steknu utisak. Šta je tu u stvari rađeno? Kada je ta ideja predstavljena
ja i nisam, naše kolege su se okupile u školi i kako ja kažem, nismo bili toliko sad zainteresovani da, ja nisam bio zainteresovan u tom prvom momentu da kada sam video da ja napravim nešto onako što liči na maketu neku. I već sam mislio da neću ulaziti u taj deo, ali kad mi je predočeno da postoje neki faktografski podaci kao što je tlocrt ili kao što je prednji zapis i onda dobro fotografije sam već poznavao, onda sam mislio, pa dobro, to je onda samo imam to i ja samo to u 3D malo rada i ja ću to dobiti. Boga mi, kad sam ja to posle, doduše još škola trajala, pa nisam imao toliko vremena, kad sam ja to posle 2 meseca odradio i pogledao, vizuelno sam ukapirao da to nije to, da te proporcije nisu kao što je to u tim tlocrtima. Tako da se onda ispostavilo da je to jedan mnogo veći problem nego što sam uopšte zamišljao da će ga biti, ali eto, posle 1,5 dana, zahvaljujući mnogim ljudima kroz istoriju koji su ostavljali neke tragove o konaku, uspeo sam da uz pomoć savremenih tehnologija, doduše, da nije bilo tih savremenih tehnologija koje sam otkrio, ne bih ni uspeo da dobijem to što sam ja nameravao, a to su znači bila apsolutne proporcije, to jest dimenzije konaka. I evo, ta maketa je u ponedeljak otkrivena, dostupna je sugrađanima ispred gradske uprave, dolaze, svraćaju. Mali broj ljudi zna uopšte da je nekada tu bio konak Jevrema Obrenovića, pa ovo je prilika da se zainteresuju i vrate malo kroz istoriju na prethodne decenije, odnosno u taj period koji ste vi, evo, dočarali upravo ovom maketom. Pa, da, kada je malo prošlo nekog vremena od te ideje koja nam je predstavljena, onda sam u stvari razmislio koliko ta ideja je bila dobra. Koliko je to bila jedna logična ideja da imate bronzanu maketu. Znamo da pred građevinama od nekog istorijskog značaja po svetu, imamo Budimu ispred Budimske tvrđave i u drugim gradovima, postoje te makete koje opisuju građevine koje postoje, samo što su one velike pa da bi ljudi mogli da sagledaju. Ali ovo je još logičnija ideja da nešto što više ne postoji, da se rekonstruiše i da ljudi onda mogu da dočaraju to mesto kako je nekad bilo. Poklonili ste nam spomenik Jevremu Obrenoviću, koliko je to bio izazov za vas i zahtevan posao da se izradi ta skulptura koja, evo, ulepšala sam centar grada Šapca. Pa jeste bio izazov, nadam se da sam ga savladao, da, kako ja mislim da jesam. Bilo je tu dosta mojih tehničkih problema koje su mi više pravile problem nego samo vajanje, ali sad da ne ispadne da ja sam hvalim, ali imam još tako nekih skulptura koje su u javnom prostoru, ali nikad nije bilo ovako, moram priznati, ja ne znam da li je to tako i retka situacija i u istoriji. Ako znamo da je Michelangelo David kamenovan od strane građana, ako znamo da je Meštrovićev pobednik isto tako sa negodovanjem prihvaćen, ovo je bilo šokantno da su reakcije koje sam ja dobijao od ljudi bile samo pozitivne. Tako da se nadam da će tako i ostati. Koliko se mladi interesuju za vajarstvo? Koliko tokom tog školskog, odnosno obrazovno-vaspitnog rada prenosite svoje znanje na učenike? Vidite li neke talente baš za tu oblast? Pa, ranije je bilo toga mnogo više, ali to je i normalna stvar. Danas više
stvari idu prema modernim tehnologijama, tako da je klasična likovna umetnost, slikarstvo, jarstvo, grafika su malo u krizi, dok se ponovo ne izbore za neki svoj status. Sad je to neki period u kojem znači, čisto jarstvo, slikarstvo ili grafika imaju malo problem da nađu svoje mesto na, da kažem, na nekom tržištu. Tako da se više i deca preusmeravaju prema digitalnom vajanju, to jest trodimenzionalnom modelovanju. To radim sa decom u 3. godini na smeru filmopisac kaligraf, od skora. I zanimljivo da, pošto to je bio probni ovako jedan period, ja sam mislio da će možda to biti prezahtevno, ali je ispalo sasvim zadovoljavajuće i uspeo sam da postignem neke rezultate koje će možda biti sad i na izložbi godišnje opet moguće vidjeti. I predstavljeni. Hvala vam što ste bili gost Nedeljnog popodneva. Hvala Školi primenjenih umetnosti, evo što nam je podarila ovu maketu. Svakako su vaše kolege bili idejni tvorci i postamenta, ali svakako, kako smo i konstatovali ovde u razgovoru, više, evo 31 godinu postoji Škola primenjenih umetnosti. Hvala vam za sve što ste učinili za grad Šabac. I ja se pridružujem zahvalnosti škole. A vi kada prođete pored makete konaka, setite se gospodina Vladimira Tovića koji je svojim rukama oblikovao i dao pečat upravo ovom eksponatu koji je otvoren povodom Dana grada Šapca.